I pozdrav svima ljudi, danas sam htjela da se izvinim zato što nisam snimao redovno, ali sad ću svaki dan ići epizod, dobro, ne baš svaki dan, i ovako, da najavimo. Sad ću ja snimati, snimat ću basket, sam i kanter. Te su ti jedinice obavezni. Nadam se da ste svi vidjeli u prvoj epizodu kantera. Sam ću svaki dan skoro snimati, dobro, ne baš svaki dan, možda da sam menjamo neke putice, ali 100% ću najviše da snimam sam i kanter. Drugi pes ne znam, će vidim, ako vi to vi kažete u komentarju šta hoćete. I to bi bilo sve, ja sam se to htjela da kažem, opet ponavljam, izvinite što nisam snimao, sad ću svaki dan redovno ići klipovi i to računajte, ako baš ovo ne mogu, ja ću napisati, napravit ću to napravit ću kratak i to ću izbaciti. I nadam se da će budete zadovoljni i to je bilo sve. Like, subscribe i čao!